Zdravo, Racio. Jel ti rekao Tomara? Da, sin mi reče. I šta je bilo? Nije to za te velika pone. Zašto? Tvoj posao se zna. Ovde bi se obojio svim farbama. I crvenom. Šta tebi fali? Ja moram da se farbam do guše, momče. Porez je veliki, život je težak. Je li... Reci mi...